Godina, veliki jubilej i za kulturni centar, veliki jubilej za grad Zrenjanin. Često volim da istaknem da preko 8% budžeta grad izdvaja za funkcionisanje kulture. Imamo dobre ustanove kulture, između kojih je i kulturni centar i siguran sam da trebamo budemo ponosni na sve to. Ponosni na ovu novu saradnju, zapravo to i nije nova saradnja, ona traje već godinama, ali sada smo je na neki način ozvaničili. Naime, Persu marketi u sklopu kampanje Naše nama vredno žele na ovaj način da se oduže, odnosno da se odužimo zajednici u kojoj poslujemo i smatramo da je ovo jako lepa prilika upravo na ovih 40 godina kulturnog centra. Pomogli smo, eto, za početak u nekim infrastrukturnim radovima, kao što može da se vidi ova nova bina, međutim nećemo stati na tome. Negde zajednički 4 miliona dinara Persu marketi i grad Zrenjanin uložit će i u infrastrukturne radove kao i u programske sadržaje u kulturnom centru, tako da nadamo se da ćemo na taj način omogućiti svim našim sugrađanima u Zrenjaninu i okolini da uživaju u programima kulturnog centra i da ova institucija zaista zaživi onako kao što je to bilo nekada. Najpre želim da se zahvalim svim koleginicama i kolegama koji su radili u proteklih 40 godina u Kulturnom centru Zrenjanina i naše opredeljenje u narednom periodu biće poboljšanje kulturne ponude i programskih aktivnosti koje smo imali. To ćemo uspeti da ostvarimo uz pomoć i saradnju kako ustanova kulture naših u gradu i naših prijatelja sličnih institucija u Srbiji, takođe i sa civilnim sektorom. S ponosom možemo da objavimo dakle da smo od ovih naših značajnih programskih aktivnosti kao što su Gradski horić koji je nedavno u Beogradu osvojio opet nagradu na festivalu, završili smo 6. ciklus snimanja Super Su kviza, otvorit ćemo za nedelju dana 5. jubilarni festival horskog pevanja Slobodan Burcać, a na jesen ćemo objaviti desetopis Stripolis. Takođe se trudimo da učinimo puno po razvijanju nove kulturne publike, jer mislimo da je to naša misija da u narednom periodu edukujemo novu mladu publiku koja će ponovo doći da poseti sve naše programe. Takođe ćemo se truditi dakle da ova naša zgrada uz pomoć projekata i naših prijatelja kako osnivača grada Zrenjanina, tako i našeg pokrovitelja Super Su i projekata koje ćemo pisati, našu zgradu učinimo energetski efikasnom i dobro tehnički opremljenom.